Američki državni sekretar Antony Blinken pokušao je da se nažali o tragičnim događajima u Kazahstanu na svoj tipičan bezobrazan način. On je naveo kako su kazahstanske vlasti u stanju da se izbore sa takozvanim protestima bez uključivanja ODKB. Jedna lekcija iz prošlosti. Kada su Rusi u vašoj kući, može biti teško naterati ih da odu. Na ovo je Marija Zaharova napomenula kako je odgovor ODKB na događaje u Kazahstanu apsolutno legitiman, o čemu je obavešten Savet bezbednosti Ujedinjenih naroda i da ako Antony Blinken toliko voli lekcije iz istorije, onda neka bolje misli na sledeće. Kada su Amerikanci u vašoj kući, može biti teško ostati živ, ne biti opljačkan ili silovan. O tome nas ne uči samo nedavna prošlost, već svih 300 godina američke državnosti. O tome mnogo mogu da kažu severnoamerički Indijanci, Koreanci, Vijetnamci, Iračani, Panamci, Jugoslaveni, Libijci, Sirijci i mnogi drugi nesrećnici koji su morali da vide ove nezvane goste u svom domu. Japanci mogu da pričaju i o Hirošimi i Nagasakiju, ali oni su američka kolonija. Blinken je zaboravio jedan sićušan detalj. Amerikanci kada su ušli u Evropu 1945. godine nikada odatle nisu izašli. Broj njihovih baza u Evropi nije ni 300 ni 400, nego ih je teško pobrojati. Jednom rečju, demokratija se nameće okupiranoj Evropi.